A ništa, mene osobno ne zanima apsolutno niti jedan novi auto osim Porsche GT3. To mi je jedan jedini lud, jebote, mislim i tata. To je jedini novi auto koji me uzbuđuje. Nijedan drugi auto me ne uzbuđuje. Da mi sad daš bilo koji novi auto, tipa bilo koji BMW novi, bilo koji AMG, bilo koji auto koji je ljudima jeben. Mene to ništa ne zanima, ništa me ne uzbuđuje. Jedino me uzbuđuju stari auti, to je ta neka emocija. I mene isto, stari, ista stvar. Kako radimo te recenzije auta, vozili smo masu tih novih auta, brutalnih, od 200, 300, 500, milijon eura, ne znam ja, i ništa to, ono, bez izgleda. Slažem se potpuno. Znaš koliko vidim onih videa na Reelsa, kad ono uspoređuju M, ne znam, 3 zvuk od prije, ne znam, koliko godina i sad ovaj novi, ono, sramota, ono, šta, bez veze, baš ma jednostavno, usrali. Auto mora biti, mislim, za moj žunčev ukus, morate pokušavati ubiti non stop, mora biti neudoban, mora... morate pokušavati ubiti non stop, da, to je ta uzbuđenje, to, šta, kad ti stisneš gas, on ide nenormalno, ali ništa se ne događa, šta je tu zabavno? Bude zabavno prvi par puta kad se navikneš na ubrzanje, to je to. Dosadno ti, to je to. Pokušava ubit to. Ovako ono, kad ti daš glas, to je isti koje je to uzbuđenje. Ludilo. Da, mene isto stari auti puno više uzbuđuju nego novi su mi sito, a novi BMW pogotovo. Toliko sam razočaran sa peticom, sedmicom, trojka mi još kak tak izgleda, ali ovo dvoje, kad oni grilovi naprijed, ja ne znam šta su oni radili. Ono. Mislim, ono je toliko ružno, to ne možeš ni popraviti nikako. Ono. Bol te kurac, kupiš kocku i to je to. A normalno. A svi koliko su kocke sad otišle gore, kupi sad dobru kocku, hoćeš kurac. Ne možeš, 15.000. 15.000 košta, 20. Da. I 20. Ja tražim, mislim, znam di se može nabaviti, ali Fred mi baš jednu slaže, ali brutalno. Ja sam ovo kupio za 3.000 prije par godina, sad mogu prodati da želim sigurno za 15. Gdje? To je, nije bitno. Ali puno takvih auti ima. Imaš ono tipa, pa Mercedes 124-ke nekakve, ima hrpa. Mislim, evo ja sam složio ovaj G-klasu iz 92. Ista stvar, ono, tako da sad planiram... Bravo, svaki čas. Sad planiram još jednu složiti, jebi ga. Da. Istus, da, pa da, jebeno. A kak je 6x6 bio? Ne znam šta bi rekao. Uglavnom, to auto, jedina njegova namjena je kurčenje. Niti jednu drugu namjena, apsolutno niti jednu. Šta kurčina zapravo? Znači... A ne praktično totalno, di ćeš znači, prvo, unutra prostor mal. Znači, auto ogromno, unutar prostor nikakav, zada, sineš zada, ovdje ti sic, nemaš mista za noge, nemaš ništa. A onda ideš na put, nemaš ti stvari stavi, zada moraš staviti pick-up, onaj dio koji je otvoren, padne kiša, smoći ti stvari. Moraš držati stvari za sebe, na sebi unutra, nemam pojma. Onda ne možeš priko 120, ima blokadu da 120 i neće priko. Jebote. Onda ono pliva po cesti, ajme, troši 50 litara, piše na onome, da troši kao off-road vozilo, bez veze za off-road. Da, nije dobro. Da, nije ništa dobro, gore si na visoko 5 metara od zemlje, gledaš kako se izvrnit na bilo. Nagnu teren, 3 stupnja, ti glavi dole da se izvrnit od tamo. Znači, banana. Nije to duševilo. Ali kad dođeš ispred kluba, glavni si. Nema niko jači. Istina. Sada sam ti htio pita, šta kažete? Novi bonus za nove igrače. Odaberi online kasino ili online klađanje. Zavrti kotac sreće i osvoji do 1000 eura na prvu uplatu. Budi pobjednik. Germanija.